Visoke temperature ovih dana ne smetaju samo ljudima. I životinje teško podnose vrućinu, pa im je neophodna posebna briga i pažnja. Prema rečima veterinara Radomira Savića, tokom ekstremno visokih temperatura najugroženija su goveda, pa je potrebno češće provetravati staje i to u kasnim večernjim i ranim jutarnjim satima. Ono što je potrebno da uradimo, da im obezbedimo provetrene prostore, da im obezbedimo dovoljne količine vode, ako su na otvorenom, svakako moraju imati određene nadstrešnice i bilo gde da mogu da se naprosto sakriju od sunca, pogotovo u dobu dana kad je sunce u zenitu, odnosno kad je temperatura najveća. Pre svega se to odgleda u apatiji, gubitku apetita, nevoljnosti, poremećenom opšte stanju organizma, dehidraciji i naravno u tim slučajevima treba što pre reagovati. Pozvati ili svog nadležnog veterinara ili odmah je sakriti na neko hladnije mesto, dati dovoljnu količinu vode koja je dostupna toj životinji. To su neke metode kojima sprečavamo loše opšte zdravstveno stanje životinje. Ovako ekstremne temperature i iznenađenje su i za same stočare, koji kažu da se sa ovakvim problemima nisu ranije susretali, ali su preuzeli sve mere predostrožnosti. Vode ima dovoljno, trave ima dovoljno i za sad još nije kritično za njih. Jel ih rasladite nekad pomalo, nešto polijete ih? Pa uđu u štalu, blizu mi uđu u štalu, te piju malo hladne vode i malo leže u ladovini, pa opet predveče pustimo i tako, zavisi kako ko. U štali je, pretpostavljam, prijatnije? Prijatnije, mnogo prijatnije u štali. Mnogo prijatnije, velika štala je. Visoke temperature najbolje podnose konji zbog toga što imaju izuzetnu aktivnost znojnih žlesta.